Narode moj, slušaj ovamo. Tradicionalna temerinska manifestacija prosto ko pasulj i ove godine u Temerinu. 3. jun, subota. Dođite da se takmičite u kuvanju pasulja ili dođite na humanitarni ručak tačno u 12 sati. Biće tu i zabavnih igara, a uveče koncert grupe Neverne bebe. Sve informacije možete naći na portalu ili web sajtu turističke organizacije Temerin ili na ovom ovde telefonu. Aj pa se vidimo. Zapamtite, prosto ko pasulj.